U prvom kolu Kupa Srbije za futsalere, Metalac Kolorado je sinoć na domaćem terenu izgubio od ekipe Smederevo rezultatom 5-0. Domaći futsaleri su u prvom poluvremenu igrali dobro, ali je iskusna ekipa Smedereva uspela da povede sa 1-0 nakon odlične akcije. U drugom poluvremenu gosti su krenuli još ofanzivnije i svojim iskustvom došli do ubedljive pobede. Trener Metalca Aleksandar Sredojević zadovoljan je prikazanom igrom svojih igrača, posebno u prvom poluvremenu, naglasivši da je ovo bila odlična generalna proba pred početak prvenstva gde su za protivnika imali vodeću ekipu druge futsal lige, ekipu Smedereva. Bio egal, imali smo svoje šanse, nismo iskoristili. Oni su jako dobra ekipa i vidi se ta razlika između prve i tačnije između druge i treće lige. U prvom poluvremenu imali smo dosta snage, dosta je to delovalo dobro. Agresivni smo bili, već u drugom poluvremenu popustila je snaga, smanjila se rotacija i naravno oni su iskoristili svoje šanse obzirom da su jako iskusna ekipa i koriste sve te polukontre i kontre. Mi nažalost nismo iskoristili. Možda malo i previsok rezultat, možda smo mogli jedan ili dva gola da postignemo, međutim, ok, ja sam zadovoljan, prava uvertira pred prvo kolo, opet kažem, ovde kući protiv Namenske. Ovom prilikom bih pozvao sve ljubitelje futsala Gornjeg Milanovca da dođu u što većem broju, da podrže ovu ekipu, ove mlade momke koji su zaista veliki entuzijasti i zaista vredno rade svakim danom na treninzima, tako da bih, opet kažem, iskoristio priliku da pozovem da u što većem broju pozdrave ovo sve što radimo i daju nam tako neki vetar u leđa za predstojeće duele u prvenstvu. Metalac Kolorado u petak od 19.30 na domaćem terenu igra sa favoritom za ulazak u drugu futsal ligu, ekipom MB Namenska iz Lučana.